ima narodni poslanik Bojan Đurić. Samo se prijavite, molim vas, ponovo. Uvažena potpredsednice, ministre, predstavnici ministarstva, dame i gospoda narodni poslanici, pa evo ako je bar na neki način se umirila ova rasprava između različitih partija vladajuće koalicije, ja ne bih počeo ovom temom. Srbija je zemlja takvog iskustva, danas je 15. maj, pre dva dana je bio stari dan bezbednosti, pa se meni čini da ovde još pomalo provejava taj stari duh Ilije Čvorovića i onda se uvek nekako uznemire strasti kada se raspravlja o temama bezbednosti, službama itd. Pa u pokušaju da makar malo relaksiram tu atmosferu, ja ću prvo govoriti o onoj tački dnevnog reda zbog koje je danas ovde, mada mi nije sasvim jasno sa kakvim racijom ili obrazloženjem ministar spoljnih poslova Mrkić, naime o odluci o upotrebi učešću pripadnika Vojske Srbije u misiji Evropske unije u Mali. I samo da razjasnimo jednu stvar, gospođo Kovač, vi tretirate gospođo Joksimović kao predlagača akta, pa ona zbog toga ima pravo da malo duže govori ili ne. Meni to nije bitno. Nažalost, gospodin Mrkić je toliko kratko govorio, ne uključuje se u raspravu, da ja mislim da to vreme možemo da kompenzujemo u onom delu gde govori gospođa Joksimović, ali samo zbog drugih poslanika. Voleo bih, gospodine Mrkiću, da ste duže govorili na samom početku, a da ste onda već u ovom prvom delu rasprave možda pružili neke dodatne informacije, odgovorili na neka od pitanja poslanika, zbog toga što mislim da bi onda ova diskusija bila mnogo korisnija. Vi ste se, nažalost, čini mi se i kao neka vrsta nevoljnog predstavnika vlade danas na ovoj sednici. Sasvim je jasno da je prosto prirodno i normalno da ovde vladu danas predstavlja recimo ministar odbrane po ovom pitanju ili neki drugi visoki funkcioner vlade, uglavnom ograničili na ono što je formalno obrazloženje ove odluke, bez detaljnijeg elaboriranja političkih, diplomatskih, bezbednosnih okolnosti u kojima treba da donesemo ovu odluku i eventualno nekih drugih odluka koje bi, verujem, bile korisnije za ovu zemlju. Vi ste ministar spoljnih poslova, pa sam od vas očekivao i takvu vrstu angažmana. Da ne bude nikakve dileme na samom početku, poslanici Liberalno-demokratske partije glasat će za usvajanje ove odluke, kao što smo u prethodnih nekoliko godina i onda kada nije bilo tako širokog konsenzusa u ovom parlamentu o učešću pripadnika vojske i policije u međunarodnim misijama, glasali za sve slične odluke. To je načelan politički stav Liberalno-demokratske partije. Iz mnogo razloga verujemo da je za ovu zemlju, a onda i za institucije vojske i policije, vrlo korisno da naši predstavnici učestvuju u ovakvim misijama. Da budem još direktniji, često se ovde raspravlja i o ceni ovakvih misija. Cena misije u Maliju zbog naših građana, neko je o tome već govorio, je negde okvirno oko 700.000 evra. Ja mislim da je svaki evro upotrebljen na našeg vojnika u Maliju, ili da je svaki vojnik koji će se naći u Maliju ili u bilo kojoj drugoj misiji širom sveta mnogo korisniji za ovu zemlju, mnogo pametniji uložen novac nego recimo 1 euro ili dolar koji već gotovo godinu dana trošimo na prilično besmislenu misiju i angažman recimo gospodina Jeremića, koji je na neki način i službenik vašeg ministarstva, odnosno vaš specijalni savjetnik, a koji pokušava da neuspešno, očigledno, da nas ubedi da predsedava svetom. Dakle, za mene je ovo jedan od najefikasnijih i najboljih mehanizama, da tako kažem, i naše diplomatije i poboljšanja ukupne i regionalne i međunarodne pozicije naše zemlje i zbog toga će Liberalno-demokratska partija, između ostalog, i zbog toga glasati za ovakav angažman naših trupa. Zašto sam na samom početku rekao da mi je žao što niste probali, pre svega kao ministar spoljnih poslova, da možda govoriti o nekim drugim aspektima. Svi, čini mi se, u dosadašnjem toku rasprave, i predstavnici vladajućih partija i nekih opozicionih partija iz svojih razloga, koji su pre svega pitanje ili njihovog političkog uverenja, političke orijentacije njihovih partija, ili pitanje bežanja, da tako kažemo, od možda nepopularnih tema u javnosti, izbegavaju da govore o širem bezbednostnom kontekstu, odnosno a Liberalno-demokratska partija, podsjećam vas, u svakoj ovakvoj raspravi insistira na tome. Zanima me vaše mišljenje, gospodine Mrkiću, vi ste šef diplomatije ove zemlje. Da li bi svi oni pozitivni efekti ovakvih misija o kojima se vi, odnosno vlada, govorite u obrazloženju ove odluke, možda bili bolji, veći,
efektniji i efikasniji da Srbija odustane konačno od tog koncepta vojne neutralnosti koji je po našem uverenju duboko neodrživ. Vi i u obrazloženju insistirate na Ujedinjenim nacijama, na Evropskoj uniji koje između ostalog u onome što rade imaju jednu značajnu funkciju izgradnje ili očuvanja mira na regionalnom i globalnom nivou. Nema ni reči o NATO-u, iako je sasvim očigledno, svakome je jasno da u modernom svetu NATO kao faktor bezbednosti ili kao politički faktor i vojni faktor bezbednosti igra nezaobilaznu ulogu. Vi ste juče ili pre nekoliko dana, čini mi se, bili u Rumuniji. Rumunija je jedna od zemalja koja je, recimo, značajan deo svog i integriteta u međunarodnim odnosima i kredibiliteta u evropskim integracijama, prelazeći taj put koji je sada tek pred nama, izgradila učešćem i u ovakvim misijama, ali i ona kao i neke druge zemlje i mnogo čvršćim vezivanjem za jedan, tako kažem, vojni blok u tom starom ili starinskom smislu reči. Zbog čega, gospodine Mrkiću, ovih dana posebno mislim da imate dodatnu obavezu da progovorite i o odnosu Srbije i NATO-a? Nedeljama, mesecima već traje rasprava i u našoj javnosti, to je jedan i od bezbednosnih rizika, sasvim očigledno, za zemlju u ovom trenutku, o Kosovu, o poziciji Srbije prema Prištini, o odnosu, recimo, Srba na Kosovu ili Srba na severu Kosova prema sporazumima koji su ili koje ste na neki način postigli u Briselu. Zanima me takođe vaše mišljenje kao ministra spoljnih poslova, vi niste formalno partijski čovek, ali predstavljate politiku ove vlade, da li mislite da bi, recimo, naša pozicija u ovom trenutku, pa i pozicija Srba na severu Kosova bila bolja kada bi Srbija donela odluku da ne učestvuje samo u ovakvim međunarodnim vojnim misijama, nego da krene u političkom, a onda i u vojnom smislu prema NATO savezu. Ja verujem, danas smo osuđeni da slušamo političke lidere, partijske lidere koji govore o tome da li veruju ili ne veruju NATO. Mi se bavimo politikom i predstavljamo neke građane. Ja mislim da ne treba da ih uveravamo na osnovu toga da li u nešto verujemo ili u nešto ne verujemo. Nego na osnovu toga što je sasvim jasno da bi Srbija imala mnogo veći uticaj i na bezbednost svoju i na bezbednost Srba na Kosovu da se nalazi u strukturama NATO-a, a ne da predsednik vlade ove zemlje između posete Silicijumskoj dolini i nekoj drugoj atrakciji u Americi razgovara sa Josephom Bidenom ili da prvi potpredsednik vlade pokušava da u pauzama nekih međunarodnih skupova razgovara sa američkim sekretarom za odbranu kako bi obezbedio da Amerika ne povlači NATO trupe sa Kosova ili da se negativno odluči u odnosu ili da ne da pristanak za formiranje kosovske vojske. To su sve pitanja na koja, čini mi se, gospodine Mrkiću, dugujete odgovor i ovom parlamentu i građanima Srbije. Bez toga ovo će biti još jedna od naših rutinskih odluka, 13 vojnika, svešćemo sve na priču o tome da li će oni bolje zarađivati. Naravno da hoće, naravno da će se vratiti u zemlju obučeniji, naravno da će onda ta svoje iskustva prenositi svojim kolegama u jedinicama, odnosno u organizacijama u kojima su angažovani, ali zamislite koliko bi desetina ili stotina puta taj nivo novo usvojenog znanja, unapređenja, saradnje bio veći, da nismo samo jedna od malih manjinskih učesnica u akcijama ili operacijama Ujedinjenih nacija ili Evropske unije, nego da smo to i u okvirima NATO saveza. Šef ste diplomatije, jedan od argumenata za čuvanje tog koncepta vojne neutralnosti je, koliko je meni poznato, i činjenica da bismo u suprotnom jedan deo svog nacionalnog suvereniteta preneli na neku drugu organizaciju, a pre svega na najmoćnije odluke koje su u njoj. I vi i ja, gospodine Mrkiću, znamo da će u ovoj misiji Evropske unije, kao i u svim misijama, recimo, Ujedinjenih nacija, učešćem u tim misijama prenosimo mnogo veći deo nacionalnog suvereniteta nego što bismo to preneli da smo članica NATO saveza. Nemamo mnogo izbora kada Ujedinjene nacije u skladu sa pravilima svoje povelje donesu, recimo, odluke o međunarodnim misijama. Možemo da ih prihvatimo ili da se iščlanimo iz Ujedinjenih nacija.
ili da nas izbace, kako su u nekim fazama odlučivali. U NATO-u su nešto drugačije pravili i meni je žao što danas ne iskoristimo tu priliku. Kada za nekoliko godina postane sasvim izvesno da Srbija neće moći dalje da napreduje ni na putu reformi, ni na putu integracije u Evropsku uniju bez ulaska u članstvo NATO-a, bit će prekasno, bit će mnogo izgubljenog vremena, kao što je danas mnogo izgubljenog vremena prošlo u odnosu na neke druge teme i pitanje kakva će biti međunarodne okolnosti, gospodine Mrkiću, da li će nas tada želeti. I u međunarodnim odnosima i u ovim integracijama i u ovim misijama vredite onoliko koliko ste im važni i koliko vas žele. Inače ste dosadna zemlja, a pošto smo mi zemlja koja nikada to neće biti ili neće moći da bude jer se nalazimo na takvom terenu ili takvom području, onda se bojim da ćemo ponovo biti ugroženi i da ćemo ponovo biti uvoznici bezbednosti, kako se obično kaže. A pored ovih egzotičnih zemalja o kojima vrlo često ovde govorimo, bilo bi dobro da se svaki put setimo da smo mi zemlja u kojoj su ili na čijim granicama ili u neposrednom okruženju su neka vrsta međunarodnih trupa već 22 godine, čini mi se, gotovo pune. Gospodine Mrkiću. To je prosto i deo one priče o tome ko je prespavao, ko nije prespavao pad Berlinskog zida. Pa ako danas neki među vama, naravno da nije cela Srbija prespavala pad Berlinskog zida, ali ako danas mnogi među vama shvataju da se to desilo pre 20 i nekoliko godina, onda vas molim sve da shvatite da je sa padom Berlinskog zida srušeni međunarodni bezbednosni i vojni poredak i da od tada sve evropske zemlje koje recimo žele da postanu članice Evropske unije ili zapadnoevropskih integracija prolaze paralelno put integracije u NATO sa integracijom u Evropsku uniju. Ne verujem da možete da ubedite bilo koga da Srbija može da krene ili da dođe do Evropske unije koristeći neki drugi alternativni ili zaobilazni put. Što pre to shvatimo, mislim da će nam svima biti lakše, da će nam troškovi biti niži, a koristi veće. Probajmo jednom da efikasno alociramo resurse i da ih koristimo, a vreme je valjda najvažniji resurs. Što se tiče ovog izveštaja, ja o njemu neću mnogo govoriti. Kao što je predsednica odbora rekla, predstavnik Liberalno-demokratske partije, zamenik predsednika stranke Nenad Milić aktivno učestvuje u radu ovog odbora, koordinira ili šef je jedne radne grupe, čini mi se, koja radi u okviru njega i neću posebno o tome pričati. Naravno da i odbor i procedure o kojima govorimo su i nove i tu ima mnogo problema. Ova rasprava koju smo malo pre prisustvovali, čini mi se na ubedljiv način govori o tome. Ja se naravno slažem ne sporeći gospodinu Kovačeviću i stručnost i kompetentnost i ceneći specifičnu situaciju u kojoj je bio doveden, pa je to, pretpostavljam, zbog toga posebno naglasio, ja ipak mislim da to samo po sebi ne može da bude ni razlog za posebnu poziciju u ovakvim pitanjima, ni protiv nje. Ovde se zapravo radi o demokratskoj i civilnoj kontroli, čija je čitava suština u tome da nju vrše u ovoj situaciji direktno izabrani predstavnici građana, a ne neko ko dolazi iz samih struktura, mada prihvatam da je u prošlosti bilo i drugačijih modela. Nisam siguran da su se oni pokazali kao ispravnim. Ne smeta mi da se agencije zovu agencije. Mislim da je preterana ta paralela i poređenje sa turističkim agencijama. Pritom mislim da je organizacija u turizmu vrlo častan i dobar posao i da ne treba na taj način omalovažavati ljude koji u njoj rade. Sasvim je prihvatljivo da se i ovo zovu agencija, a drugo, znate, gospodine Kovačeviću, mnoge falsa nominacija non ocet, ne škodi pogrešno označavanje, mnoge druge stvari se u ovoj zemlji zovu određenim imenima, a to nisu, recimo, fond penzijskog osiguranja se zove fond, a nije fond, nego je protočni bojler i ima još desetine takvih primjera, tako da ne mislim da moramo da budemo naročito strogi kada govorimo o agencijama. I samo jedno pitanje, ja priznajem da moguće je, nisam dovoljno upućen u ovu materiju i ne plediram, kako gospođa Joksimović kaže, da se time do detalja bavim, ali nisam siguran da je morala da nađe u ovom izveštaju, ovako kako bih rekao, egzempli kao za navođenje nekih javnih telekomunikacionih operatora sa kojima postoje nejasnoći ili problemi u sprovođenju zakona, odnosno omogućavanje zakonitog presretanja i zadržavanje podataka.
razumem da postoje problemi, to nisu jedini problemi, dosta se o tome u javnosti govorilo, ali bojim se da ste vi izabrali jedan način koji je neprihvatljiv. Ovo su komercijalni subjekti, oni imaju neku poziciju, ugled na tržištu itd. Dakle, mogli ste sve ovo bez navođenja njihovih imena, a ako ste se, gospođo Joksimović, opredelili već da navodite imena, onda ono ne može biti primera radi, nego mora biti iscrpno. Ja neću čitati, naravno, koji su operatori u pitanju, ali vi na samom kraju kažete i drugi. To znači, pretpostavljam da neki nisu navedeni i mislim da to onda nije, da to onda prosto nije bio fair pristup, da ste različite operatore stavili u različite pozicije u zavisnosti od toga da li ste njihovo ime, odnosno naziv izričito naveli u ovom izveštaju ili niste, pa prosto mislim da je to nešto o čemu možda treba razmišljati i u budućem radu izbeći ovakve situacije. Hvala vam. Pa prvo, gospodinu Kovačeviću, dobro, ipak ste odlučili da replicirate. Ja nisam ni jednog trenutka rekao da u vama nema ničeg demokratskog. Mi to danas zovemo spin, ne znam kako se zvalo u vaše vreme dok ste radili u tim službama, ali očigledno da ste, ja poštujem naravno da ste vrlo vešti u tome i da ste sada praktično mene, a onda čini mi se još neke ljude ovde optužili da čitavu, a to nije mali broj ljudi, pogotovo u zemlji sa ovakvom prošlošću, da svi ti ljudi koji su na ovaj ili onaj način radili za te službe nemaju ničeg demokratskog u sebi. Ja to, gospodine Kovačević, još jednom ni u jednom momentu nisam ni mislio ni rekao, a siguran sam da se slažete da ipak imamo preteško iskustvo ili preteško nedemokratsko iskustvo, bez obzira što su ti ljudi radili svoj posao i ceneći njihovu stručnost, dozvolite mi da ipak budem posebno oprezan kada se o tome govori. Gospođo Joksimović, ja razumem vašu argumentaciju, ali i dalje mislim da je onda trebalo objaviti sve nazive u smislu koji je nama ovde važan. Nije preterano bitno da li neko ima desetine ili stotine hiljada korisnika ili mnogo manje, ako govorimo o opasnosti od toga da li je moguć pristup nekom razgovoru ili presretanje komunikacije, nema mnogo značaja koliko je veliki operator. Vidite da se preti slonac može napuniti nekim eksplozivnim sredstvima i u domaćoj radinosti, tako da nije to posebno bitno. Gospodinu Mrkiću, cenim to što ste želi da budete jezgroviti, da omogućite poslanicima da više govorimo, i vi niste tako često u parlamentu, ali ja vas samo podsećam na poslovničke odredbe. Dakle, bez obzira koliko vi govorite, mi imamo svojih 5 sati vremena i još neko dodatno vreme koje je određeno, tako da svojim istupima ni na koji način ne možete da oštetite ili skratite vreme koje nama predstoji. Te vas ja ohrabrujem da u nastavku možda češće uzimate reč. Vreme, gospodine.